Teror centar je osnovan pre 6 godina i to od strane Pero galerije, koja je postojala skoro 3 decenije. Teror centar jeste centar za edukaciju pre svega odraslih osoba koji se nisu bavili slikanjem nikada do sada i koji imaju prosto želje i volje da se svom hobiju posvete. Pero Art Centar se trudi da svaki, ne trudi se, nego već ovo je treća tradicionalna izložba Pero Art Centra, gde Pero Art Centar predstavlja svoje polaznike i ono što su oni uradili na našim kursevima, tako da pravimo kao jednu vrstu preseka onoga što se događalo tokom prethodne godine. Predstavljaju se ljudi koji su naučili tehnike slikanja, odnosno sa kursa slikanja i crtanja, sa kursa ikonopisa, sa kursa dizajna i izrade nakita, sa kursa modnog dizajna, slikanja na svili i ja bih rekla da su to skoro svi kursevi za odrasle koje mi držimo i koji se trenutno predstavljaju na izložbi. Ja sam profesor ikonopisa ovde u Pero Art Centru, inače po struci magister slikarstva, tačnije slikar. Bavim se ikonopisom maltene od kad znam za sebe, pa smo zajedno u stvari konstatovali da je najbolje da je nastavim to da radim i ovde. Ovde iza mene ili pored mene možete vidjeti radove naših učenika, gde ja njima služim maltene kao asistent i prenosim svoje iskustvo, pomažem, upućujem. To već traje od nekih lepih 6 godina i ja se iskreno nadam da će trajati još dugo, dugo. Potrebno je dosta iskustva u stvari, potrebno je biti uporan, dugo se baviti time i iskustvo je ono što čini dobrog ikonopisca i ikonopistina u stvari. Na početku je potrebno da taj talenat, neko možda da vas malo uputi u celu tu priču i onda sve ostaje na vama, da to ponavljate stalno i stalno i stalno, da imate strpljenja puno i sve nekako dođe na svoje vremeno. Tako da i nije toliko teško, ali s druge strane i jeste. Istina je uvijek nekako u tim nekim kontradiktornostima. Moram da kažem da ja verujem čvrsto da svi mogu da nauče da slikaju, znači do određene mere. Slikanje je jedna vrsta oslobađanja od stresa, da kažem, i sad neko ima više ili manje talenta, ali talenat jeste vrlo bitan, i talent je možda 5%, ali ukoliko se neko trudi, maksimalno voli i želi da savlada tehniku kojom se bavi, uspeće sigurno. Tako da mnogi veliki talenti su propali, a oni koji su radili na svom talentu su ostali, da kažem, u poslu. Tako da apsolutno svako može da nauči da slika, ja sam apsolutno ubeđena u to.